Evo društvo ga poskok, mali poskočić, ne bi ga nikad, znači ja sam ga preskočio. Jutarnja šetnica je mogla se završi kobno. Prisustujete konačno na malom poskoku. Da, to je poskok sigurno. Tu nema dileme. Dileme nema. Nema otrovnica. Mada mi smo već vidite ojačali, či možemo da ih snimamo. Da se trese, ova kamera ne sme da upriđem bližu, da mi ne skoči, evo. Brate, šta ćeš nasred puta? Da ga ne zgazimo. Gde sam? Evo ga gore. Evo, tu da je bio. Viš kako stavio glavu, brate. Čekaj samo da snimam. Samo ne da ga baciš na mene, molim te. Beži, Dobrila. Gde? Uvati ga prvo štapu da ga snimim. Evo, sad čekaj. Uvati ga. Pa i meni, brate, ali ovo prvi put radimo u životu. Beži. Šta ćeš uopšte tu, budalo jedno? Nasred puta, brate. Eto. Ćemo u šetnju, a? Ili ti mala moja lepoto? Pozdrav, dobri moji ljudi. Nadam se da ste dobro, da uživate. Ja sam se nešto, konačno me stigao neki umor, a baš sam bio preterao. Uzeo sam jedno jutro, aj kažem u 8 sam krenuo da radim i završio sam ceo pod. Dakle, fugovanje brodskog poda, hoblovanje i na kraju lakiranje i posle toga odradio svadbu i u ponedeljak Evo kako izgleda moja vrednost, vrednoća. To sam sve odradio i to soba je počela da liči. Čekamo još malo da se osuši ovaj lak. I onda ide useljavanje. Iz male kuhinjice u veliku sobu. Biće to super. Tako da eto. Ovo toliko smrdi, dobri moji. Pogotovo ova fuga. Znači, ne do Bog, ko je to smrad. Sačuje me, Bože. Ali dobro, valjda to tako mora. Ali dobro, nisam stao, bukvalno od kad smo došli od juna do septembra, mislim da jedno 90 i nešto dana radim svaki dan kod crnaca. Pa je možda i prirodno da se malo umori. Vidite, dobri moji, ovde u Šumadiji, pogotovo u ovom delu gde sam ja, od Ljiga pa do Čačka, to je najšumovitiji deo, ajde da kažemo, niskih brda, ako izuzmemo planine i sve to. Dakle, ovo je najšumovitiji deo Srbije. Verovatno su mnogi upućeni u to da se i ovde planiraju neki rudnici iskopavanja. Mislim, ja sam čak i otišao još pre nego što sam došao ovde na rudnik da snimim taj mini ekološki protest i da dam doprinos tome. Sad se vidim, stvari zahuktavaju, mnogo mi je drago, baš mi je drago, bilo mi je milina na srcu kad sam video malo veći skup ljudi. Kao da su se ljudi probudili, zaista. Ja bih volao da je to tako, ne bih volao da se isto desi kao i kod ovih freelancera koji su prvo izašli u velikom broju, a onda sve manje i manje. Volao bih da se ovaj protest nastavi, jer ljudi moji, ovo je zaista od presudne važnosti za naš život. Znate, mi ovde u Srbiji smo navikli da živimo skromnije. Znate, ljudi koji su ostali u Srbiji su se
nekako opredelili za taj skromniji život. Zar ne? Da smo mi hteli da budemo nešto mnogo bogati, mi bi vjerojatno otišli iz Srbije kao i velika većina ljudi koji su otišli iz ove zemlje. Dakle, ostali smo ovde baš zbog toga što volimo ovu zemlju, da živimo skromno, ali da eto uživamo u toj našoj specifičnosti u odnosu na te zemlje, a to je ta netaknuta priroda. I sada dolazimo u situaciju da ćemo i to uskoro izgubiti. Ja bih volao da budem optimističan u tom pogledu i ne samo da imam neku želju da bih ja volao da budem optimističan u tom pogledu. Ja sam došao ovde ujedno znajući da ću jednog dana morati da se izborim za očuvanje ovih prostora. Za razliku od drugih, ja ću to raditi ono što bi se reklo aktivno, neću da pištim u, otko znam, tako neke pištaljke i nešto, nego ću ako treba da idem ulicom sa onim megafonom i da jednostavno kažem idem napolje iz kuće, idemo svi na ulicu. Svi na ulicu, svi blokada. Svi blokada. Nema u kući. Ko ostane u kući, nek mu se onda lepo ispiše prezime i nek se zna ko je učestvovao u svemu tome. Znate? Druga i veoma važna stvar. Evo, konačno se mislim, pošto je ovaj ekološki udar na ovu jadnu zemlju, treba se tiče svih drugih naroda, Bosanaca, Hrvata, svih u okolini. Znate? Ovo neće samo Srbija nastradati, ne brinite se. Mnogi će ovde nastradati. Znate? Dok sam ovaj pod radio, udisao sam taj smrad od tog azota, od tih farbi, od tih lakova. I naravno da me sutradan ceo dan bolela glava. Zamislite da vam bude takva čitava priroda i da vas svaki dan boli glava od toga. Dakle, ponavljam, ovo nije samo stvar Srbije, ovo je stvar svih okolnih zemalja. I sada vidite tu fantastičnu igranku tih koji imaju moć nad nama i koji se igraju sa nama i uživaju tamo sedeći na žurkama, na svadbama, jedu ćevape, naravno, bez brnjica, dok jadnu decu teraju na to, hoće da im uvedu i neke testove. To zlo je toliko ušlo duboko u ljude da ja zaista počinjem da verujem u one priče koje sam izbjegavao, to je da ovim ljudima zaista ne upravlja samo novac, već neko čisto zlo iza. Prosto ja ne mogu da okarakterišem tako nešto. Da sam na njihovom mestu i da su tu u pitanju samo neke pare, čini mi se da bih izbjegavao barem da me neko slika u takvim okolnostima, znate, ne, oni to ni ne izbjegavaju, dakle, kao da je neko čisto zlo ušlo u njih, ali očuvanje onoga što nam je jedino ostalo, a to je ova čista priroda, jer smo tako odlučili, nismo pobegli iz ove zemlje, je sada na udaru. Znate? Ali šta sam počeo da pričam? Počeo sam da pričam o tome da su ti ljudi vešto, sada vidite kako su Aliju, Srboja i Hrvoja podelili po svim osnovama, tako da danas će tamo neki Alija ili Hrvoje da veliča propast Srbije, ne znajući da je to atak na njegov narod. Ja i dalje smatram da je to isti narod. I dalje smatram da je to isti narod dok moćnici nisu umešali prste. Sada to više nije isti narod jer velika većina ne smatra to za isti narod, ali ovo je zajednički problem. Znate? Ovo je zajednički problem i ne udara se baš na ove prostore. Dragi Alija, Srboje i Hrvoje. Ne udara se baš na ove prostore. Udara se sa razlogom na ove prostore jer smo mi pristali da nas neko podeli i da nam objasni kako isti ljudi, istih izgleda, istog jezika i sličnih običaja mogu da budu potpuno drugi narodi, iscepkani na ne znam koliko država i koliko jezika, sram nas bre bilo. Znate? Ali ovo je mnogo opasnija stvar, a to je neko želi da atakuje na ove naše lepote. Znate? Ove očuvane naše lepote koje su oduvek bile jedino što mi imamo. Znate? Mi nikad nismo bili, ne znam, kao ova zapadna Evropa, pare. Mi koji smo ostali ovdje, izabrali smo ovaj mirniji život, tako, zato što smo to tako tražili. E sada tu sad postoji jedan veliki problem, dobro moji, zbog čega sam ja jako skeptičan
I mnogo mi je žao što mi sve deluje da se to nikako neće ostvariti pozitivnu našu korist. Znate kako? Srbija je posle raspada Jugoslavije postala država u kojoj se nalazio, kako ja vidim na te stvari, glavni grad te raspale države. Znate? I u politiku, u naše službe i u celu tu strukturu koja kontroliše ovu državu su se ugnjezdili ti likovi, ajde kažemo, Jugosloveni. Znate? I svih drugih u Jugoslaviji, Srbija je nastavila da politički postoji u vidu Jugoslavije. I nama vladaju uglavnom ljudi koji niti su rođeni ovde, niti imaju neki osjećaj prema ovoj državi, osim da je to država, znači da je to država u kojoj se nalazi glavni grad jedne stare raspale države. Znate? I njih ne interesuje, oni nemaju, po meni, nemaju nikakvu emociju prema ovoj zemlji. Nikakvu emociju prema ovoj zemlji. Sam dolazak Angele Merkel, zamislite, Angela Merkel ide u penziju i mi treba da je ljubimo ruku, mi. Možda smo mogli da joj poljubimo ruku u Kragujevcu, mislim da bi to bilo zgodnije, zar ne? I to bi bilo idealno. To vam sve govori o propasti ovog naroda, znate? Ali zaista ovo ću ja lično braniti organizovano. Neće biti više YouTube video, cile mile, nego će biti izlazi napolje i brani ovo svoje ludače, što imaš i što još jedino imaš. To je čista priroda. Zaista tužno. Tužno. Znate kako, i sad gledam, mislim da je u subotu protest, ali to ne može se sazna. Znate zašto ne može se sazna? Jer naši mediji su jugoslovenski mediji. Znate? Neke fiktivne države koja je mapirala teritoriju današnje Srbije. I na osnovu kojih crteža oni znaju šta se ovde nalazi. Neko je to mora da da. Neko, da izvinete, govno od čoveka. Koje kaže, nije Srbin, nego je Jugosloven. Znate? I to onaj pokvareni Jugosloven koga interesuju samo pare, kao i 99% ljudi u politici. Ne znam. Zaista moramo da se izborimo za ekologiju. Dakle, ovo više nema veze ni sa globalnim prevarama, ni sa globalnim igrankama. Ovo je opstanak nas. Ako u tome ne uspemo, dobri moji, ja mislim da mi trebamo grupno, 20-30 hiljada nas koji možda ovo sada gledamo, da uzmemo grupno i da odemo da tražimo azil, ne znam, za tipa tamo neku najčistiju državu, Rusiju. Pa kad bude bilo 20 i 30 hiljada ljudi ispred ruske ambasade koji traže azil, znači azil da se više nikad ne vratimo u ovu zemlju, nikad, onda će možda da se to podigne na neki viši stepen, znate. Jer kada ljudi iz vaše zemlje počinju da napuštaju vašu zemlju, onda je tu znak da tu nešto ne štima. Mislim, nadam se da do toga neće doći, da ćemo uspeti da odbranimo ovu našu malu zemlju koja, jelte sad u ovo vreme presvetoga litijuma, jedina ima litijuma. Ma nemojte mi reći da ga nema ni u Rusiji. Mislim, o tome sam već pričao, neće se ponavljati. Zamislite, pogledajte samo mapu i pomislite da se samo ovde to nalazi. Znate, Nemci razvijaju teorije kako da iskopavaju svoj litijum pomoću nekih fantazija. Svi nešto fantaziraju, ali kod nas ga ima. Kod nas ga ima na dohvat ruke. Kako neverovatna stvar. Prosto neverovatna stvar. I sad izađu ljudi i vidite na RTS-u kog mi plaćamo, opet lep tekst o Rio Tintu. I ni pomen o ljudima koji se bune. I to se sve zove zelena energija. I sad koliko čovjek treba da bude glup, da mu neko prodaje priča o zelenoj energiji, a zna kako izgleda bilo kakav rudnik. Mislite da je sasvim slučajno Kolubara u srcu Šumadije? Baš tu, tako, ni na severu, ni na jugu, nego baš tu gde žive, ajde da kažemo, ljudi koji nemaju drugu nacionalnost. Jer na ovim prostorima
kogod ima neku nacionalnost, on bi da bude te nacionalnosti. Jer su ljudi tolike glupe ovce da ne mogu ništa da skapiraju. E sad, baš tu gde su Srbi čisti, tu se nalazi Kolubara, a hoće i da preoru sve ovo. Zanimljivo. Zašto se to dešava? Pa zato što Srbijom ne vladaju Srbi, nego vladaju sinovi komunizma i Jugosloveni, koji nemaju državu. Oni imaju partiju. A na kruni njihove partije je novac. Znate, dok su se probijali za slavu, morali su da se foliraju svom velikom admiralu, maršalu, Josipu Brozu Titu, da ih to ne interesuje. Zapravo su jedva čekali da umre i da krenu da pljačkaju države. E pa Alija, Srboje i Hrvoje, dok god vi ne budete shvatili da smo mi isti narod i da atak na Srbiju je atak na vas i obrnuto, ova zemlja će u budućnosti izgledati kao pustinja. A mi ćemo svi zahtevati azil u nekim zemljama, svako po svom izboru. Tako, ovi koji su uzeli američku, oni će za Ameriku, ovi koji su izabrali rusku, oni će za Rusiju. Očigledno ovi prostori i ne treba da postoje, mi ne možemo da shvatimo ni najprostije stvari da smo braća, a kamoli da imamo neki saosećaj i da se izborimo jedni za druge. Šta da vam kažem? Ono što smo mi postali, to ne želeti nikom u životu, eto. Zato nemojte da budete pasivni, borite se svim srcem za tu ekologiju, jer to je život. To je život, to je zdravlje, to je ono što leči. Ako izgubimo to, izgubili smo našu domovinu, eto. Onda više nećemo moći ni da ljubimo ni ruku neke tamo babe Merkel koja nas je pobijala. Bože moj, milione i milione ljudi. Sačuvaj me, Bože. Eto, malo tužnih vesti iz ove prelepe sredine, ali zaista moram da dam svoj doprinos i uvek ću dati svoj doprinos, a ja znam kako ću se boriti za ovo. Sa mnom nećete lako, verujte. Sa mnom nećete lako ovde i nećete pipnuti ovu Šumadiju. Nećete pipnuti ovu Šumadiju, pošto se već jedan deo potpuno uništili. Jer moraju da se zatvaraju prozori kad se ide ulicom pored smrada. Tako da, ako sam vas malo smorio, oprostite mi, dobri moji ljudi, ali moram. Jednostavno ne mogu da gledam kako ovaj smrdljivi RTS to prenosi, još brani tamo neku firmu, tamo nekih milijardera, da uništi svoje deci državu. Puh! Koje su to mizerije, čoveče. I još moram da ga platim za to. Još moram da ga platim za to. Idem sad malo da dišem, da se oporavim. Volim vas sve, pozdrav, dobri ljudi.